Dragi prijatelji, veliki pozdrav svima vama. Dobrodošli na moj kanal. Večeras želim da podelim sa vama jedan lek. To je lek protiv holesterola. Za taj lek znam već dosta godina. Međutim, pročitala sam skoro o njemu ponovo i tako da me je to podsjetilo da ja napravim jednu turu za sebe. Ja sam to uradila pa ću vam pokazati, a sada ću vam ispričati kako se taj lek pravi. Kažu da je taj lek star preko 2000 godina i da je pronađen u nekom manastiru na Tibetu. I to je lek protiv holesterola i triglicerida, kao i naslaga u krvnim sudovima, i kaže da produžava vek i smatra se eliksirom mladosti. Za ovaj lek kažu da je najjednostavniji način i najefikasniji i naravno najjeftiniji način za lečenje holesterola, ali važno da je efikasan. Kažu, osim što je delotvoran za čišćenje krvnih sudova, tibetanski lek poboljšava njihovu elastičnost, znači elastičnost krvnih sudova, preventivno deluje na arteriosklerozu, infarkt srca, moždanog udara i angine pectoris. Popravlja vid, daje organizmu potrebnu energiju i samim tim ga podmlađuje, tako da sprečava nastanak kancera. Ja sam napravila taj lek pre par dana i koristim ga ono za čišćenje organizma, za čišćenje krvnih sudova. I evo, ja sam napravila, pokazat ću vam kako izgleda. Da biste napravili ovaj lek za holesterol ili za čišćenje krvnih sudova ili za preventivno da ga koristite za ono što vi mislite da bi trebalo, ili jednostavno uzmite ga kao ja. Ja sam napravila, popit ću jednu turu i tako, ako nemate nekih problema, onda možete da ga koristite dva puta godišnje. Međutim, ako imate problema, ako imate holesterol ili treba da očistite krvne sudove i tako dalje, evo, ja ću vam pročitati uputstvo. Za ovaj lek vam je potrebno 300 g belog luka i 1 kg limuna. Ništa više. Limun sa korom i beli luk sitno samelite i stavite u litar i po vode koja je prethodno proključala. Na smanjenoj vatri u poklopljenom sudu kuvati najduže 15 minuta. Nakon toga sklonite sa vatre i prohladite. Kada se ohladi, sipajte u staklenu flašu ili bilo šta, teglu ili staklenu, važno da je posuda od stakla. I evo, ja ću da vam pokažem kako to izgleda kod mene. Ja imam ovakve dve posude napravljene. Vidite, ja to ovako otvorim tu. Stojim i u frižderu. I ja sam, sad ću vam reći, znači ovo je moj lek koji sam ja napravila i koji koristim ovih dana. A sada ću vam reći kako se koristi. Svaki dan izjutra popijte na prazan stomak 0,5 decilitra od pripremljene mase narednih 25 dana. Zatim napravite pauzu od 10 dana i onda ponovo primenite sve dok se potpuno ne oporavite. Važno je napomenuti da se morate pridržavati dnevne doze i nakon oporavka i poboljšanja prekinite terapiju. Ukoliko ste zdrava osoba i tibetanski lek koristite isključivo da biste sprečili pad imuniteta i poboljšali vaše opšte zdravstveno stanje, primenjujte ga jednom do dva puta godišnje po 25 dana. Napravite razmak od 6 mjeseci između dve ove terapije, znači dva puta godišnje po 25 dana za čišćenje organizma i za podmlađivanje. Svakog jutra kada ja ustanem, ja popijem jednu ovu čašicu. To je za mene kao 0,5 deci, jer to je jedna četvrtina od čaše od 200 ml. Tako da ja to popijem i uopšte se ne osjeća ovako prokuvalo, uopšte se ne osjeća i ne miriše na beli luk i nema uopšte nekog, nema uopšte neki jak ukus da nešto nećete moći. Uopšte ne miriše na beli luk, što je uopšte mene iznenadilo. Tako da je, eto, to. Ne postoji, kažu, nikakva kontraindikacija. Međutim, ako bilo kakvu sumnju imate ili bilo šta, vi možete naravno da konsultujete svog doktora. Međutim, ovo je zaista prirodni lek, šta ćete prirodnije,
od belog luka i od limuna, samo prokuvano, znači 15 minuta, ohlađeno, stavljeno u staklene posude i pije se 25 dana. Eto, vrlo jednostavno, probajte, pa pišite dole i kažite šta vi mislite o tome. Pozdrav!